hoćeš u gimnaziju? Hoću. Imaš jednu super tu u gradu. Koju? Smart. Jel teška? Pa, znaš šta? Smart je škola koja ne radi na pola. Jer ako je tanje, znanje nije znanje. A za upis? Za programerski smer polaže se matematika. Za opšti gledaju uspeh. A pripreme iz mate? Besplatne, ali broj mesta je ograničen. Predupis je u toku, a tad imaju i popuste. Da zovemo mi što pre. Pa, onda gimnazija Smart? Da bome. U Smartu ti apsolutnu posvećenost nude. Smart je škola kakva škola i treba da bude. Smart.edu.rs